posla! Hej, Stimpy! Požuri s tim cipelama! Zakasnit ću na sastanak! Cipele! Izvoli, Ren, ispolirao sam ih. A sada mi donesi šešir. Šešir! Hvala! Wow, Ren, izgledaš baš kraljevski. Čekaj samo da donesem poslednji detalj. Evo ga, Ren. Tvoj zvanični malj, znak pripadnosti redu dobroćudnih pasa Koskojeda. Onda sam gotov. Idem na sastanak svoje pseće lože. Rene, molim te, mogu ja na sastanak tvoje pseće lože? Molim te, mogu, a? I ja hoću da radim tajne pseće stvari. Molim te, Rene, molim te. Ne! Pitaš me isto pitanje svake nedelje već 53 godine. Mačkama nije dozvoljeno prisustvo. Nema šanse da prođeš pored bildera na vratima. Ja ću se pretvarati da sam pas. Znam da glumim psa. Prevarit ću ih. Molim te, povedi mene. Molim te. Dobro, važi. Samo pravi budalo od sebe. Ali nemoj posle da kažeš da te nisam upozorio. Mleveno meso. Požuri, bre! Skoro sam gotov. Evo ga. Kako izgledam? Red dobroćudnih pasa Koskojeda. Prekini s tim! I zapamti, nismo došli zajedno, nikad nećeš ući, a kad ne uđeš, nemoj da mi se obraćaš, jer te ne poznajem. Hadži Nikolajević. Stani! Šta je sad pa ovo? To je sabljozubi pas. Kubi se. Ne trebaju nam takvi kao ti. Laj. Okej, ti si cool. Upadaj unutra. Kako ide, momci? A šta bi ti trebalo da predstavljaš? Komarca? Ne, nije to komarac. To je pacolik i glodar. Ej, ja sam pas! Znam i lozinku. Hadži Nikolajević, čoveče. Jesi li nepismen? Zabranjen pristup komarcima i pacolikim glodarima. Ma hajde, momci, upravo ste pustili jednog mačora. Hoćeš da kaže da ne umem da prepoznam mačku? Umem ja da prepoznam mačku. A jedno znam sigurno. Ti nisi pas. Kako to misliš nisam pas? Imam ja dokaze za to. Vidiš? Dozvola za pse. Istekao rok. Uopšte ne liči na tebe. Da, i onako je istekla. Dobro. Dokazat ću da sam pas. Čivave su rođeni lovci na losove. Samo posmatrajte. Ha! Pasov! Ubi ga! Lov ne dokazuje ništa. Morat ćeš da prođeš neke testove da bi mogao da uđeš.
Dobro, samo požurite. Moram da nađem Stimpija pre nego što ga rastrgnu. Vali, Mališa, samo navali. Obožavam pseće igre. Eto, šta kažete? Ja mogu sada da uđem. Svako može da trči za kolima. Pravi pas može da ih startuje bez ključeva. Dosta prahati, glupi pseći klub. Evo ga, prede kao pandur. Pitam li se, šta li bi sa onim pacolikim klodarom? Zar ono nije on? Dobro, šta je sledeće? Znam, evo, da si pravi pas, mogao bi da se udaš za milionera. Upravo venčan. Idem da napuderišem nos, dragi. Vaši poslice, tatica će te čekati, cvetiću moj. O! Pas broj 1. Pažnja, društvo, a sad svi! Čuješ, a? Ceremonijalni konga ples njuškanja bulje. Da, sigurno su izabrali novog kralja glupandera. Dobro, zapiškio si pompu za vodu, šamponirali su te kao psa, pa si obrado pčela, sagradio piramidu, ugrizao si predsjednika, izveo tradicionalni bungee piercing, zajmio par čarapa na rombove, Ostao je samo jedan test da jednom za svakda dokažeš da si stvarno pas. Da bi stvarno ušao u ložu, moraš da se oližeš pred publikom, kao i svaki drugi pas koji drži do sebe. Ne mogu to da uradim. Ja nisam pas. Ja sam komarac. To je pravi odgovor. Tako je. Jedini odgovor. Napušten sam. Potpuno sam. Idiot. Odbačen od sopstvenog roda. Moje kerstvo me odbacilo. Nije mi preostalo ništa drugo, osim da prekratim sebi muke. Ej, il to... O, ne! Ne! Nemo više nikad tako da me uplašiš. Pusti me! Svi dalje od mene! Više nemam zašto da živim. Idi!
idi svojim novim prijateljima. Nemoj da te ja kočim. Babo Buren, pa zar ti ne znaš? Ja sam teo da postanem član lože samo da bi mogo da budem s tobom. Ali Stimpi, kako ćemo da se zbratimimo? Ideja! Mačji bar. Kad vidiš mačke, da se vesele, sa šipterima pijemo mi, jer su sredili sve te džukele i sada radosno pred